popiši se u školu. Dobća svesku, izvolite. Evo, Remzo, popiši ajde, ti. Piši. Ajde ti ovako. Piši, Remzo, ajde. Remzo, nema škole. Asane. E, Remzo, nema škole. Halo? Ne, e. Kako ovako da pišiš, Remzo? K, o, se, e. Z, o, v, e. Ne daš pitat, Remzo. Zoveš? Šta zoveš? Ko si, što si? Da, ko si, izvolite, pijun, dobit ćeš. Evo ti ga, na. I top. Ne. Remzo, nemaš ti glavu pamet. Tebi treba pop i hođa. Evo, tebi pop i hođa. Halo? Halo? Kad ti napraviš ovako ručni rad, onda mi se javi. Remzo, to je baci smeće. Halo. Halo, dobro večer. Izvolite. Halo. Halo, evo Bolovka, izvolite. Halo, dobro večer. Dobro večer, čujemo se. Halo? Bog. Bolo. Remzo, di si? Bog. Izvolite. Pa najbolji si. Ma hvala ti, kako Bože, vole? Kako se može. Evo. Najbolji si, daj ovog malog makni. Čekaj pa. Ma plaćeno dijete čovječe iz Hrvatske planete da mene zaglisava umjesto da se naspao. Pametan. Da, da. Renzo, ti si najbolji, aj drž se. Pa a dobro, hvala ti lijepo na komplimentu. Opomeni ovog blentu, zajde da za derventu. Zbodne ume. Moj, iščupat ću ti nos, nagarčat bod. Remzo. Vidiš ti što je probojna maca, ti šta? Si neki faca. Nije vid kako faca. Svjet luca, vidiš to. Vid kako svjetla. Remzo, gdje baš to smeće? Evo ti. To je baš to smeće. Ma sram te može biti. Di su one majice što sam... Ma prekine ne seri. Di su one majice što sam ti dao? Di su one majice? Mo sram te može biti. Baš to smeće. Moj idiotu mali. Mo skotu. Daj šuti. Nemaš ti pomoć. Ideš na semofor ako te otvore zeleno svjetlo. Šta? Pa idi kopaj! Pozdravljam hrvatsku policiju! Ne dajte mu poziciju! On nije sposoban, ovaj Rom, za društveni dom nije, ja ne znam gdje i gotovo. Ali nemaš mi pamet u glavu. Bog Josipe kroz travno, pozdravljam te ravno, iz lijeva u desno, reci mu spjesno, Josipe. Remzo, nemaš ti glavu pamet. On nikakav nije pjesnik, a citira za hrvatski vjesnik za Globus. Uzmite mi autobus, sram te može biti. Dosta. Jeblota 200 i 300 kuna. Rešuti. Ti si gori nego baka. Ti si baka. Bakica. Bakica. Ti kakica mala, kakica. Ti si dedica. Moj, ja ću te ošarafiti. Dobro večer. Pa što ti misliš? Moj, izvuću ti uho, djet. Gdje baci uho? Ma ne izvaci živce dok halo. Štedim tako živce. Halo, dobro večer. Izvoli. Da ste? Dobro večer. Svako večer. Halo, čuva pa, se. Pa, kaj, moraš mi ti cigo čitati s karte. S karte? Evo ti ga na, kako na. Da ne, nemoj se sad prat odame ko, ko Marica. Sve ti bosanac na seriji. Ja bosanac. Ne, ovaj kre tebe. Ovaj tu. Daj se onda ti malo priberi. Je, ovaj tu. Zvolite. Koji, ja? Kretin koji krade čokolade. Ma e, nemoj. Tako je. Vodi me ko svoje nade. Ja smije krati čokolade. Ne smije krati čokolade. A čekaj. Koja je čokolada najbolja, Bog te poživio za sva vremena, iz kakvih... Plemena, plemenstva, da li si ti fenomenstva, ti si plasmenstva? Čekaj, Remzo. Izvolite sada. Remzo, ako si kao čokolade, ne smiješ kao čokolade. Slušaj, nemoš kopati. Poslaću te na kurs ko svoga prijatelja Barbarića, ne. Nek te on nauči. Remzo, ovo baš smeće. Ako te ovaj čekaj, namuči, ti, gotov si. Baš ti smeće, Remzo. Čekaj ti pa kaj. I ne znaš drugo teška tugo i nevoljo. A di si voljo? Te te pitam me šta. Aj baci ovo smeće, ko ti ovo kupio? Koja je tebe vila porodila? A ko je te ovo kupio? I kud je hodila? Ko te ovo kroz semofore, a? Aj mi daj to. Budi dobar. Aj, budi dobar. Šta čovjek. Hoćeš da ti dam? Evo, da dva ključa, da. Moga mi žuća, ključa. Koji je u redu. Šećeru i medu. Baći ovo naoče i te svoje naoče i bili tu bradu. Treba je biti bradu, gledamo se javi, Remzo. Nemo kras. Kopaj. Pa ti si me razočaro, pa ti si me mnogo izvaro. Kopa, nemo krasi, a di su, reci mi, di su ti one majice, sram te može biti. Remzo, jeli, nije mi žao, ali si ti jako zao, ti si mali kretenčić, treba ti voltarenčić za organizam, di ti je optimizam, di ti je aforizam, di ti je aforizacija, di ti je federacija, di ti je inspiracija u glavi, neba glavi. Sa mnom se svađa, ti moraš pohađa znanja, ti si veliko sranje. A te još imaš pamet u glavu. E,
Kota Podgor, gdje ti inteligencija, gdje ti intervencija, gdje ti kultura, gdje ti matura, gdje ti urad, odnila ta bura kroz Dalmaciju. Ja radim, dve godine radim, što ti radiš? Ne cijeni nehumanu inflaciju ko što je ti ima su ko ja glavi. Aj, ko ovo postigne? Halal mu mjera, vjera, nacija, rekreacija i cijela Dalmacija. Kod Paga, vraćajte nam iz Paga gotovinu. Ako si musliman, trebaš bradu prat. A ti obri brk, pa idiš smrk. Mo sram tebe može biti mali. Lola mali pa se lako pali. Ploču će da snima pa se hvali svima. Dete, 5 godina da ima šigačke. Ovo mi je dola Nina kao mina. Halo, deleće. Halo? Halo? Stavi prst na čelo, vedra pšelo. Izvoli. Trebaš imati babu glavu, Emza. Haš trikačke. Pa stvarno si ti jedan mali drek. Haš trikačke, nisam malo dete 5 godina. Ti si mali drek. A nisam malo dete 5 godina. I šmrkavac. A nisam malo dete 5 godina. Haš telo drvo. Neš jest drvo. Aj ti ovako napravi to. I sa mnom raspravi. A neš jest drvo. Ovo je te ruči rad. Jel tebi u srcu hrvatski glavni grad u kojem časno dosta, i pošteno dosta, u ispravnoj službi radim. Dosta. Aj, polo životna vijeka, ajde, nema bolje grijeka. Baš trigačko smeće, aj nemoj se. Od Dorine, od Žljaka, primaj Bošnjaka, Hrvata, rođenog brata. Pa Irajskom se dženecka vrata otvaraju, ovaki mi... Halo, leveće. Izvolite, ajde. Ajde. Halo, leveće. Remzu treba. Izvolite, prijatelju. Barbarić te pozdravlja. Bog Barbariću. Živio, hajde čuvaš. Bog. Viš, Remzo, baš ti... Poslaću te na kurs kod Barbarića, pa nek te i se peraju. Nemoš, baš tu igračku. Da. Baš tu igračku smeću. Ja tamo treniram, čudo karate, djabat ma, granic mata. Remzo, bez raspravljanja. Izvolite, hajde. Halo. Dobro, ima moral, pričaš šta ste od mene napravili. Remzo, šuti. Hajde, a ti ne muti. Idemo. Halo. Halo, imam telefone, halo. Dobro veće. Dobro ti meće. Da se svi hamo sveći. Halo? Halo? Dobro veće. Dobro veće. Kako ste? Dobro, cigane, ali slabo te čujem na, da daju u 10 mikrofon. Kako ste? Pa dobro, ali daj na 10 mikrofon, slabo se čuješ na televiziji. Da mi kaj za... Eto vam ga, brate, priča, ajde. A kako vem, da je ovo smije kras, vemu, kras ili ne? Halo. Halo, dobroveče. Halo? Šem se, stari, složim u pesku, jebote se. A šta ćeš tuć, mora se povuć. Tamo u jedan kuta u... Nemoj tako, Emzo. Nije to istina, Emzo. Smisli, halo. Halo. Istina, Bože čuje. Nazdravlja Rom, ali ti za ovaj De, dom nisi. Dosta. Halo? Ima nekog. Ja imaš i ovakav mrtog. Halo? Dobro veće. Halo? Halo? Čujemo se. Čujemo se. Halo, dobro veće, kako ste? Čujemo se. Ja, čujemo se. E, ciganu, kak si? Dobar. E, bis ti, znaš onog Rokija ti? Ko je Rokija? Rokija Šerbeđi, ja ću te razbit cigane jedan. A ko je Rokija? Jesi čuško da čuje, ja. Ko je Rokija? Je li putovak ili visoki? Halo? Halo, Renzo, me čuješ? Izvoli. Jel me čuješ, Renzo? Apsolutno. Ja, ko ti kupio ovu mangusku majicu? Pa, to je smeću. Pa to je obična košulja kad smeću. Rosulja pada, Hasan sklada. Ali on spada sa vodopada, plive, ma ovako laži, skromni žive. Naša. Kroz ovu republiku... Ko je tebi kupio tu mangusku majicu? Pozdravljam. Ko je kupio tu traju? E da, to je mangup. Je to prava ciganska majica? Pa ciganska majica je ciganska. Nije. Ako je ciganska majica, pa mora biti... On ti je veliki Rom. A ja sam za ovaj dom. Je, ono smećao. Mnogi su me blatili. Halo, dobro veće.
Halo, halo? E, Remzo, Remzo, imaš lijepu košilu, baci smeću. Je, mali, je, one igračke baci smeće. Ko proljav si do sad. A, halo, čujemo se. Halo? Halo? Opomani ga gudalo. Remzo, smiri se, Remzo, uši igračku baci tu glavu. Mali, nisi dorasto. Jesam, jesam. A di si rasto? E, ja sam rasto tu u Hrvatsku. Halo, čujemo se. Halo. Halo, čujemo se. Halo. Halo, čujemo se. Halo. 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 E. Halo. E, kak ti ime? A, kaj ti bilo? Kak ti ime? A to oni joj, ko ti gavio. Kak si rekao? Antonio, Antonio. Antonio, Antonio, a? Aha. Kak ti prezime? A, kaj si rekao? A otkud si, jesi ti možda s Ferenčice? Ne, ne, nisam, ja sam Zagorska. On je Turalić. On je Balalić. Ne, nisam, majku ti. Di su vam umovi i kumovi? Vidi, Remzo, ti nemaš igračke bacu smeće, nemoj se javiti. A kad sam javio, onda sam budu kod... Hajde, promijeni riječnik, postaćeš liječnik. Halo, bilo što sam kasnije malo. Halo? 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 Čujemo neko? Jel živ i mrtav? Halo? Gdje mi kaj za Remzo, je li gospodin ili je li mangup? Halo? Recite mu iz Splita, zna elita. Ne, ako zna Remzo da je aj mangup... Aj se djete opismenjavaj! Ako je Remzo mangup... Koliko imaš škole? Halo, čujemo se, halo? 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 Gdje veće? Halo? Halo, čujemo se, čujemo se. A koji kurac ti radiš, mamu, ti cigan smo na televiziji? A, gospodine, nemojte odvati cigane. Cigan je gospodin. Halo? Da imaš... E, Remzo. Reci. Mogu Remzo dobiti, evo? Može, može. Evo, izvoli. E, Remzo, this is the vote of jury Bosna i Hercegovina. Croatia, 10 points. And finally, Serbia, 12 points. Kako da ne, da. Pa ti odi u Srbiju i radi ime, možda postaneš tamo ime. Ajde, tako. Zdravo. Evo, tako razmišljaj, tako. Pravo i zrelo, nepresušno je Božje vrelo koje me napaja dosta, i s Bogom spaja dosta. I danju noću. Dosta. Bog zna što ja hoću. Koji kurac se prišao? Epo, eto ti. E, vidiš, vidiš glava, ludi, zato traju ratovi. Dosta, Remzo, ajde. Pa stvarno, naroda, daj se iskonsultira jedan put. To što ti nemaš pojma što pričaš, e. Pa čekaj tako. Malo, kaj ti znaš, evo kaj ja znam. Vidi ovo, ludi glava. Što traje ubistvo, di jedinstvo, što traje ovo ono. Dosta, Remzo, ajde. Ješanje. Dođi vam, molim te. Pa budite malo kurac. Evo, ja ne znam šta ja govorim, ono, a ti si još u kurac, e. Pa nemoj. A ti, Mimo, pa čekaj malo. Dosta više, ajde. Ti se ajde. Održi bez ičije pomoći 9 godina. Dosta. Braco moj. Dosta. Vidi ovo. Halo, halo. Halo, izvolite. Vidi ovo. A jeste pametni. Halo, čujemo se, halo. Izvolite. Halo. Javi se neki makar domoljub borac da mu ja odgovorim. Ovo, i normalno da me podržavaju. Što su njima ukinuli. Halo, dosta više. Pravo. Halo. Vidi ovo. Halo? Izvolite. Halo? Ajde, Remzo, baš to smeće, ajde. Ma jebi se ti polako i ko te nagovori. Ko te, ajde, ko te. Odi k vragu. Halo, izvolite. Čujemo se. Halo? Halo, ima neko ga. Izvolite. Ima neko široki mutok. Se čujemo pa, se. Pa daj ti, majka, mila i draga. Remzo, ajde u košu baš to smeće. Ma daj, da, kako da ne? Baš to i kačko smeće. Halo, pa znaš taj mali, ti nema ko ni švraka halo. Mozga. Halo? Ma ne moraš šuti da si Bog. Halo, čujemo se. On bi 5 puta krepu. Halo, izvolite. Čujemo se. Halo. Halo. Izvoli. Cigo. A. Jel bi mi lizao? Ja, ne bi te lizao.
Ne bi me ulizao. Ne bi, boga mi. Što ne bi? Pa, ajde. Se kupala? Što misliš? Nisam bolen, jesi ti kupo? Jesam. Bože, sad. Jes, je. A? Ne bi rekla jedem ti majku. A? Bože, sad. Isuse Bože, ko si ti tako jepa? Si ti mala jepa, cura, si mala? Halo? Ja ludi glava, majko moja mila, džabaš tomu. Halo? Kakvi čač? Čujemo se? Halo? Halo? Noćna je mora, mila majka, prema aj, svijetu. Aj, šuti, ajde. Aj, šuti. Ja pojedem, ti šuti. Mila majka. Aj, dosta, Remzo. Daj baš te smeće, ajde. Halo, čujemo se? Halo? Halo? Remzo? Ha? Ej, reci mi šta ti je to oko vjata? Halo, Remzo, te je pitan. Oko vjata? E, jođanog mi bjata. Halo? Halo, Cigo. A? E, želim te odbraniti od ovoga Remze dosadnog. Bož. Ti si manjina i on je manjina u Hrvatskoj. Tako je. Ali nisam živina. Bošnjak ili cigan, to je tako svejedno, ovaj dečko mlad, perspektivan. E, mislim, meni su cigani zgodni i veliki tako, pjesnik je bio Lorka Ciganin i ponosi se s time. E, hvala. Ti si zgodan dečko i drž se, ne daj se ovome. Ma ne dam, ali imam malo je onog gospodina, ali je malo je mangup. Samo što su ga malo iskrivili u razgovoru, znate? Nisu ga usmjerili ni provjerili. Nemo tako vešti te dušini, to je žena gospodina. Pa neka, teta, ja ništa pomoska. Ne kažem, niti lažem. Halo? Halo? Veće. Halo? Halo, čujemo, čujemo se. Talić iz Velića ovdje. Ha. Kako? Matno, Remzu sa TV-a. Remzu? Otići sam, bez brige, budi, samo mene kudi. Bez veze, ne glume, gleda ni Francuza, prepun si ni infuze. Halo, čujemo se. Halo? Da, izvolite. Veće. Dobro večer. Kako ste? A zavisi ko pita. Pa ja pitam. Ko ste vi? Pa ja sam gospodin. Mnogo je mita. Molim? Mnogo je mita, ko pita. Ko pita, ko skrita. Ko pita, ko skrita. Halo? Jesi čujemo? Remzo, Remzo. Ja ti pitam nešta, a ti se malo ljudi. Mali, ti si večeras položio, Remze, niste me obrazložili niste. Halo, čujemo se, halo. Vedno, Remze, baš tu igračku smeće. Imaš jepu igračku, ali ne bi je tu vuzo, baš tu smeće. A kad mi je daš, ja bi je baš u kantu. Halo, čujemo se, halo. E ništa više dobit, neš kongres. Halo, čujemo se. Halo. Deveće. Dobro večer. Kako ste? E, dobro, evo, sam želim pozdraviti cure iz Opatije. I one dvije simpatije. Ne, ne, Levu Delić. Da, da. Levu Deliću, ooo. A i ja Gogu, da pravimo slogu. Dosta kada te... E, pričaš ti glupane. Hvala ti, tupane. Da si... Za sva vremena, iz kakvog si plemena? Ne bih da viš nešta. Da. Šta bi rekao i za Remzu? Jer Remzo smije krast. Kraš je u nesmije. Halo? Mali progovori još jednu. Ne basa ovo igračko smeće. Dobit ćeš lekciju. Halo, čujemo se, halo? Aj sad se javite, izvolite, izvolite. Ovo ima naoče, Remzo. Na ovo je naoče, mangup je. Gospodin ima naoče. Izvoli sada, što te zanima? Ima igračke, ono, mangup. Nisam znao. Halo, čujemo se, halo? Halo. Dobreće. Cigane, zašto si tako nekulturan? Ja jesam, hvala Bogu. Ja sam gospodin... Kako te nije sramota na sramo, televiziji, čovječe? Gospodice, ovako, ja sam cigan, ja sam dobro cigan i kutan. A vidite ono tu, ovaj gospodin, mangup, ima naučile, još ima igračke tu. Ma ti si, Karina, aj malo šuti, aj noći se. Aj Boga, a ti nemoj tako. E, ako hoti isprta, ja sam isto Hrvat. Halo. Halo, čijemo se. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav mladom Romu, ne znam kako se zove, starti do jedan. Hvala. Kako ste? Dobro, dobro. Uživajte slobodu Hrvatske. Hvala.
Halo, halo. Halo. Veče. Savce, gdje ste? Gdje si vani? A? Eki buraz. Šta ima? Eki, šta? Ja mi kaži za Lemzu, šta je Lemzu? Mangu pio nije? Halo, Lemzu je mangu pravi, šta će? Pa ne, ali ne, pa ne, je mangu pao, ti kaže nešto, ma Lemzu je krao kraš. A ti reklamator ni, naš nisi? E, Lemzu, Lemzu, ne smiješ krast. A stran se može biti, hodi u rit. Lemzu, Lemzu, ne smiješ krast. Halo, čujemo se. E, Lemzu, Lemzu, ne bi ja krao čokoladu za 5 kuna. Ma nema. Jo, jo, halo, čujemo se, halo. Halo? Još ima si... Znaš ti koji je to znak? Šta je to znak, šta? A ti znaš? Bog mora. Nije istina, ove... A ti nikad do... Čekaj ti... Do Sljemanskih gora ne sić. Eš ti kasno nešto. Halo, čujemo se, halo. Lemzo, igračke, ne smije tu biti. Halo, mali čujemo se. Halo? Halo? Dobro večer. Ake Burav, kako si? Ake, dobro je. Šta ima, evim ti matere? Ake, jat. Ako je možeš. Halo, čujemo se. E, Lemzo, Lemzo. Daj, moli, otkači se, budalo malo. Imaš jebina. Ne volim te više, loša ti se piše. Lemzo, tebi Lemzo. Se kiše od gripe. Lemzo, Lemzo. Dam ti 22 lipe, budalo malo. Otkači se. Lemzo, halo, ja sam tebi tolerirao, šta da sam te operirao? Lemzo, Lemzo. Jesi pametan. Ja sam pametan. Ne tradicionalan, ne kvalitetan. Halo, čujemo se, halo. Ne halo. Ti odgovoriti. Halo, eleganci. Kako ste? E, se danas kupao. Jesam si ti? Nekoga je izlupao. Ma, si to malo prihlađen. A, pohladan se, sam se kupao. Pa to ti je razlog što se kupao. Da. Ja sam van i se pohladio. Halo, čujemo se, halo. Halo, Cigo. A. Faca si. Hvala. Ali stvarno si faca. Ali vi idioti što te stalno vrijeđaju su totalni kreteni. Ja već vidio. Treba im Voltareni. Pozdrav Remzi. Bog. I ekipi. Bog. A ja mi kažem nešto te Remzi. Halo. Halo. Jesam u eteru. Jesi, jesi. Reci mi, imaš li kakav romski recept protiv Roma? A nemam, nemam, jel mi ti imaš? Ja nemam, ja bi ga trebao. Evo nemoj ga žubiti, evo Cigo, ti ga... Cigo, mogo bi sati do zubara. On je sasvim velik, evo. Mogo bi sati do zubara, neko. Kako si velik, ništa te dobro čuje. Halo. Halo, čujemo se. Ej, Renzo. O. Renzo. Reci. Kako možeš trpiti da je gluposti od Cige, da te provocira? Znaš šta je? Ajde, prijatelju. On je... On je bako, dečko, dobar. Dečko, dobar sam. Aman. Ali je malo dosadan ko proljev. A znate što je najteže, dragi Beze? Ima mangup. Zvolite. Halo, čujemo se, halo. Ima najteže... Stavi prst na ćelo, budalo Lemzo, malo. Baš tu pa misli javis. Malo. Lemzo. Evo je to lovka, ideš u školu. Evo ti pijun, ti si veliki špijun. Halo, halo. Čujemo se. Halo. Halo. Deveće. Ajde. Halo? Halo, čujemo se, čujemo se. Bok. Bok, bok, kako ste? Halo? Šta radiš? Evo, ništa, sedim. I šta ima novoga? Evo, ništa, zbavam ovog gospodina, ovdje ima nauče, mangu pije. Čuješ me? A. Ako je ovo bijeli cigan pored tebe, kakav si ti cigan? Ja sam cigan, crni. Buras, ti si dimljeni cigan. Ne, ja sam gospodin cigan. Ne, dimljeni Buras. A ne, ja sam gospodin cigan. Jesi, jesi. Ovo je mangu. Ajde, dečki, bok, a? Ajde, hajde. Evo vidiš, Remzo, evo stivačem ti ovaj ša. Za tebe pijun, ti si veliki špijun. Evo ti, Remzo. Halo, halo. Čujemo se, halo. Di ste ekipa? Evo me, evo me. Ja bi ti ja samo reći da sve one koji su bili u Kumrovcu ovih dana i koji veličaju Tita i njegov lik nabijem na kurac. Tako je, tako je. Viš, viš. Hajde, ja. Remzo, Remzo, baci trikečko smeće i te naučeš smeće, imam se javi. A ti znači ne majice baci u smeće?
Halo, čujemo se, halo? Ima halo. Telefone? Halo? Halo, dobroveče. Jeste, čujemo? Čujemo se. E, ovo, ja sam isto cigan. A, blago meni. Nek se živi zdrav. Ovi su te zvali što se zajebavili da smrdiš. E. Nek nam popuše kurac. Tako je. Tako im reci. Tako je. Kako ste? Halo, halo. Halo. Čujemo se. Napuši se kurca, cigo. E, boga mi, nemoj tako biti. Budi malo gospodin, kutilan dečko. Ovo je lezija. A kad se vidim u lajmu, možemo se balati. Halo, halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje gospodine Rom. Hvala. Samo se gledam slišati televiziju. Još. E, Remzo, Remzo. Ovo je igračke. Halo, čujemo se, halo. Čujemo se. Da. Poštovanje. Da. Vi imate startni broj 1 na prsima. Da. Vi ste poletarac. Da. Poletarac Rom. Da. Pazite na zavoju. Da, ne. Ali uživajte slobodu Hrvatske. Bolje, bolje. Ja bih se osvrnuo na ovog gledatelja prije što je rekao da veličamo Tito da nabije na kurac. Nije točno. Nije. Josip Broz Tito da. Je 1974. godine da. Donesao na njegovu inicijativu Bakarića i tako dalje i gospodina Srbina jednoga, nije bitno, donesao je ustavni zakon. Da. 74. Članak 37, alineja 6, točka 1. Da. Kada se steknu uvjeti da. U bivšoj SFRJ, svaka republika i pokrajina, zarez, ima pravo na cijepljenje. Je li to točno? Tako je. Vi možda znate više iz prakse od mene. Znam sve. Bravo. Kako da neće? Remzo, vi nemojte krati čokoladu. Hvala ti lijepo na opomeni. Još nešto. Sad je najbolja mliječna. Čekaj, nemoj me prekidat. Da, nemoj prekidat. Nemoj prekidat, molim da ja uredno plaćam račun. Izvolite. Pozdrav predsjedniku Republike Pešćenice, Željku Malnaru. Dobro. Koji ide argumentom snage i argumentom snage i snagom argumenta. Kad ne ide snaga, ide argumenti. Apsolutno. I pozdravljam Silija Božaka, parketara i općine Pešćenice. Tako. Hvala. Ja sam rekao da je idol naš. Aj, neko ti je lijepo čovjek. Voditelj emisije, nema o tebe komisije. Halo, halo, čujemo se. Gospodine, vi čela vi. Rijeci zlato, lutko moje mila. Vako, ne spavam cijelu noć vas gledam, nemam lijekove, prekrasni ste. Pitam da vas. Izvoli, ko pita, taj ne skita. Ni lijevo, ni desno, izvolite svjesno. Ma slušaj me, imaš li ti djevojku? On ima... A šta misliš da ne imam, a rimam? Ili da imam, a ne rimam? Mislim da imaš, pa onda nemaš. Hvala ti Bože, ona zna kad ovaj može. Tako je, aj Bog. Pozdravljam je kroz noć. Remzo, evo ti ješnju ljusu kradim. Evo ti ovo lajče. Šta? Halo, čujemo se, halo. Halo, čujemo se. Jeste čujemo? Ćao, čujemo se. E, ovako, slušaj druže. Aj, tuži šta. Ovdje je tvoj drug ciganin. Aj. Reci ovako, nek popuši od Hamdije kurac ciganin. Dobro, ojiš gled. Od Hamdije. E, Hamdija je zvezda. Od Hampija. Mm. O, bože. Remzo, ma ti ja kažem nešto. Ovo je igračke baca smeće. Halo, čujemo se. Halo? Izvoli. Halo. Halo, telefone, halo. Jel' čujemo neko? Halo? Halo, dobro večer, kako ste? Dobro večer. Ja, čujemo se. Čekaj, kej, mi sad na Hliskani, tu moramo tebe cigana buljeti, daj malo namakni te idiote. A, gospodine. A ti skote? Čekaj. Daj, GC rules. Čekaj, sam da mogu pitati nešto. Ako sam mlad cigan? Daj, cigo, čekaj, ti ovo postanac cigan, mati, cigan je gospodin, čekaj, gospodin cigan. Pa Ševa je bio i on je jedino mio. Ali nemojte ga zajebavati za uši. Jaha, gospodin cigan ne... Pa ima uši klipave. Onda ga nemoj da slavati, hajte spavati. Ej, ha? Di su tebi zubi? Moji zubi, kaj te briga? Kaj te briga? Ja. Pričaj kak spada. Kaj ti bilo? Daj, nemoj se bahati. Mlad je još, uzet ću mu broš. A di su tebi zubi s naočilama?
Ma jeo Dorinu, povedi mi strinu, dijete, drago. E, nemoj se bahati. Pa ne bahati. Kako se bahati? Dobro večer. Dobro večer, čujemo se. Večer. Halo, čujemo. Čujemo se. Sigo, imam jedno pitanje za tebe. Aj, pitaj. Zašto je stara toliko kurvetina? Moja stara nije takva. Ili imamo sta uređati. Halo, čujemo se. Halo? Halo. Dobro večer. Gospodine Rome. Da. Je li Rome ili Cigan? Cigan, ako bilo. Ja, nije kako bilo. Kako je stajat? Slušaj. Da. Reci mi na čemu si, jesi na speedu ili na kokain? Nikad. To sam nikad ne bih... Da, nemoj da je baš. Šmrčeš cijelo vrijeme tu na ekranu, jesi na speedu ili na kokain? Ne. Ja se pohvalio. Ajde, bog, ne. Svidio. Zato što kišeš, loša pišeš. Koji si radio u školi? Remzo, a te pitam. Koji si fakultetlija, a ja sam ti merhametlija. Ne, baš to smeće, ja nemam me začinati. Smeće? Baš smeće, da. Halo, čujemo se, halo. A s tobom se neće. Halo? Halo? Halo, ima telefone? Halo? Remzo. Te igračke, baš te smeće i te naoče, baš smeće. Daj mali, nemoj srat, moraš se pribrat. Halo, ima nekoga. Ne sjedi, daj se priberiš. Halo. Lopovčiću, mali. Halo, čujemo se? Halo? Halo, ima nekoga? Halo? Kuc, kuc. Telefon, sad halo, će se javiti, Mio Čančar naredio da da buš dobar. Halo, halo, deveći, kako ste? E, bok mali cigan. Kako ste? Kako? A, super. Evo, kaže, može, kaže moja sestra da si lijep koslik. Za ljubav. Hvala, je, ko je. Hvala, ko cipam fiđan i učinom koloporu. Lijepo. A jel smrdiš na 100 metara? Ne, hvala Bogu, ja sam gospodin, dečko, ti kutan, dečko. Ja ne smrdim ko ovo je tu. Gdje blizu mene stoji. Kreteno jedan, kretenčavi. Šta si rekao? Šta si sad rekao? Ajdi. Ponovi riječ. Ide za Beč. Halo? Preko Toronto. Halo, ima nekoga. Dobro večer, gospodine. Dobro večer, kako ste? Imam jedno pitanje. Ajde. Reci mi, zašto vi Romi možete prebrati zube na jednoj ruci? Slušaj, ja kad sam bio mal, jeo sam čokolade. Kad sam bio mal. Halo? Remzo. Halo, čujemo se? Dobro jutro, po drugi puta, gospodin. Dobro jutro. Ja bih se prvo predstavio. Da. Božidar Dagmar Bešta je slobodni sportski novinar. Da. U moju butigu ne ide politika, samo sport, odnosno sport. Da. Smatram da i vi cigani, odnosno Romi, trebate da to radite. A? A pustite bracu da u sljedećem mandatu uđe u sabor. Aha. Gurajte vodu na njegov mlin. Aha. To je vodenica. Da. Kolo se okreće, voda pada i bijanje se brašno. E, nije tako. Ne, kako je? Jep. Kako? Pitajte ovo gospodin da. Izvolite. Ajde, kaži. Koja je čokolada najbolja? Ajde. Od Kraševih. Ajde. Od Ljašnjaka, mojim Bošnjaka i ovim Hrvata, rođenog brate Rajskom, se dženecka vrata otvaraju, mnogim rekordobariju, sram i bilo, dosta, ne daj me bilo, Marica. Na tebe je kristalna majica. Dosta ti, Lemzu, ti si pokojiš je. Halo? Halo, Cigo. A? Reci ti meni, jesu svi cigani pošteni? Jes. Jel svi cigani govore istinu? Jes. Jel li ti govoriš uvijek istinu? Da. Reci onda ti meni sad pri hrvatski narodom, s čime si se uroko? Ja? Nisam ništa. Zato sam mu dao pijun. Priznaj. E više ovo tu. Neće ti niko ništa, priznaj. Ma kak? Ja nikad uroko. Ja sam se pohladio. Reci, frende, šta se sramiš, ajde. Pohladi, ja sam se pohladiš. Se kupaš. Samo reci. A? Bijelo, žuto, šta rokaš? Ništa, a ti? Pa vidi da šmrčeš stalno, cijelo vrijeme brišeš nos. Pa briška nos, pohladio se. Brišeš crnu kljuku, pa onda barem s maramicom briši nos. Prijatelj, ja ne idem se na WC, da se dignem i hvala ti.
zakucanu priču, ne drugiram se, ne pikam se, ne, ništa. Drogu se ne baca za jebeni novac. I sad će mi droga, da budem zdrav i živ, sad će mi droga. Koji se tipka, ne se tipka. Halo. Halo. Imam dva pitanja. Daj, kaži. Prvo za cigu. Ajde, boga. Reci mi, sinko, ovo što si rekao uveć čokolade. Da. Jeste to mliječni zubi? Ovo su mi zlatni zubi. Ne, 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 pitam, jeste tebi ispali zubi ili si to oni mladi zubi kad pio čokoladu? A kad sam pio, kaj mali ću zubi, mali, mali. Mali, dobro, imam pitanje za gospodina. Izvolite. Reci mi, recimo ja i ti na neku frulu. Šta bi tijela frulu? Da, da, da smaka. Ili do lapu da upomenemo klapu koja krade, a narodu ništa ne dade. Ne smiješ to već, jedno. Kradeš, istinu. A. A, ko je? Halo? Evo mene opet. Do večer. Dobro jutro. Dobro jutro, ajde. Pa se ga maknu. Halo? Polaram se. Lemzo, Lemzo, boj se smeći, evo ti ga vaćam. Ti si mali pijunčić. Lemzo, daj mi. Špijunčić. Halo, čujemo se. Ne bacaj to, djete, drago. Halo, čujemo se. Bog ti pamet prosvjetlio, što je rekao gospodin Šutiš. Tudek, halo, veliki hrvatski halo. Glumac. Kakav si ti umet? Halo. Zvolite. Ima nekoga. A mi se neko javi. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Malo dobro. Imam pitanje za gospodina Cigu. Da, ja tu sam. Rekao mi ovaj lik vani da te bu pojel. Koji da misli, pa kakav je? Pa ovaj kaj govna jede. A govna? Nemam da mi ih dođe bogati. Ja... Daj smrdo matni se, dosadan si. Da ti kažem nešto. Ako ima taj govna, nek dođe da ga jede. On je, on nije jak. Nemoj da se kvačiš, Remzo, kad tebe pita, odgovaraj. Pa pogledam, dečku, šta? Pa, Kretenčiću, one... Voltarenčiću, slušaj, Remzo. Novinarčiću, govnarčiću. Ovo tu bacaj, ovo bacaj. Halo, čujemo se, halo. Bacaj, moj smeće. Ručni rad. Nije, to je smeće sa našom u kantu. Halo, ne, seri. Smeće. Seri. Halo, čujemo se. Remzo, trebaš kopat. Aj, jabo, da li ima? O, bo, da, Lemza, Lemza, nema tako biti uveđan. Halo, čujemo se. Halo, gospodin Lemzo. Izvolite. Nemojte baciti ove stvari, tako da Rom ne uzme poslije. Hvala lijepo. A ja ih tu kod njega je sve slijepo. Kod oči onim noću. Halo. Halo, čujemo se, da. Bog, Zlato. Bog, bo, kako si? Kako si? Ma, super. Ajde, reci mi ti, dušo, koliko godina imaš? Ja, da. 15. Jesi se seksao? Ja, nisam. Jel vjeruješ, mislim, jel gledaš u oblake? Da. Jel voliš oblake? Volim, hvala Bogu, sve. I kišu i sve. I kišu voliš? Da, ja. Kiša je zlatna. A sunce? Isto. A mogu ovaj malo razgovarati sa ovim drugim gospodinom? A ne, ovaj gospodin, nema ovaj gospodin krade. Krade? Da, krao čokoladu. Bog rade, idemo. Bog? Da. Kako ste? Hvala ti Bože, ko razmišljit može. A ne oko ovaj rom, ja ne znam da kakav je dom. Ovo mi je gospodin, je tako? Pa koliko on može pričat? Pa ja mogu celi noć. Ma dvije noći, valjda ćeš mi doći. Hoću. Hvala ti Bože, još sam može. No imam srce ko Sljemansku planinu. Ne, on krade. I svoju milinu. Bog daje, Bog uzima, dijete drago. Ajde, Bog, deski, Bog. Eto. Bog, Bog. Pozdravam svoga Mirka u Meksiku. Dosta, dosta. Ajde. Branko i dosta, Milu i Čančara. Ajde, dosta. Halo. I pozdravio Jarana Čančara. Halo, halo, čujemo se. Halo. Dobreće. Izvolite. Halo. Halo, čujemo se, uselili se. Halo. Halo, čujemo se. Metnu ti ga malo. Nema bi teko prost. Moram je ovo što je rekla da ti meni to neš ukrasti jebota.
Baš tu smeće, aj. Ukraćaš mi budalo malo. Aj, baš tu smeće, daj ko će te uzeti smeća. Halo, čujemo se, halo. Halo? Halo, halo. Halo? Mati se malo. Dobreće. Halo? Halo? Smali malo ton. Lemza, lemza, baš tu smeće, ajde, nemoj se bavati. Bacaj tu smeće, te naočaj bacaj. Halo, čujemo se, halo? Emza, Emza, kako? Halo! Halo, čujemo se, halo, halo, halo! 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 O, čujemo se, čujemo se! Ej, čujemo? O, čujemo se, čujemo se! A kak tebi ime, cigane? Meni, ja nekam cigane, ja nekam tom! Halo! E, Rome, ispričavam se, kak ti ime, Rome? O, Antonio! Zmada mi! O, kaj si rekel? Kaj sam rekao, pička ti? A nemoj biti takav prost. Hvala lepa. Samo nemoj biti takav prost. Budi malo kuton. Dajte malo usmjerenje. Lijevo da, i desno pričajte svjesno, pametno, tračno, kvalitetno. Aj, prestani. Zvoli. Halo, čujemo se, halo. Halo, Tigo. Da. Čujemo se. Prijatelju. Da, pričaj. Pozdravlja te Toni. Hvala. Upala ti pala. Koliki reći? Čuj tula na što ti tuli. A? Halo? Danas si kratak. Kad ja pričam. Halo, čujemo se, halo. Ima nekoga. Kuć, kuć. Lemza, lemza, daj mi te lanac, prvi. Pa jel ti znaš reć re? Halo? Čujemo se. Lemza. Halo, te veće. Halo? Halo, čujemo se, čujemo se. Halo? Halo, čujemo se, da. E, imaš nešto bijelo na nosu, daj se obriši. Nemoj ti mene, kaši ovome tu, nima na oči, ale. Ne kači, daj se od kači. Ima na do Pariza, tvoga ti friza. Halo, čujemo se, halo. Halo, ima nekoga. Gde mi kažete za Lemzu? O, ima u igračku i na očale. Evo tebi, fina olovka, ko? Ovo olovka je smećena. Malom klincu. Halo, čujemo se, halo. Halo, čujemo se. Deleće. Dobro jutro. Kako ste, dobro jutro? Slušaj. A? Ti si cigan ili Rom? Rom. A, ja sam cigan. Da, i? I, ajde reci mi nešto na romski onda. Što će da je? Ništa, a tu? Ajke bešav. Bešav? Aha. Mesom sa moro romni. Aha, či romni. A kada sam tu? Katri romni. Aha. A kaj tu, kaj pa nema gdje pa laga laga teka pa šamaj, oj koho ili na koho? Zajedno. Kohohi? Dobro. E, da što te rekao? Da što ću vam? Hasane. A? Hasane. A, čujem se, čujem se. Čuješ me, Hasane, jebem ti. A ne bi tako prost. Znam boj kako toliko drugo, brate mili. Halo, čujemo se. Rekao ti je ova čest, ti si kohohi. A nemoj to reći. A dijete, dijete. Da što ću vam, rekao ti. Kokoši ti prijete, horozovi govore da ti kuću obore. E, lemzo, lemzo. Nila koka jaje Hasanu ga daje, Hasan ga neću u druga preće. Kuće puška ubi duška, dusko pade na tri klade. Dođe mače pa ga naće, dođe vuće, pa ga odvuće tam dalje. Kokoši, onem kalju trupira, Hasan se korumpira. Halo, čujemo se. Halo? Šuti kre prućaš. Kretenčiću mali. Kokoš, aj šuti kokoš. Kretenčiću, kako šuti. Ti si pas u ovaj čas. Halo, čujemo se, halo. Halo? Halo, halo? Ima nekoga? Lemzo ima naočale, a mangu piračale. A ima Remzo. Igračke. Halo, čujemo se, halo. Lemzo. Izvoli. Halo. Da nam bi mogli zlični plivani belupo skupa jer si glupan.
Čuj, vidi ovog čovjeka glupa, a tu mu je prirodna klupa. Ne, umjesto da se uči, on mene muči, dijete drago, Božje. Halo? Halo? Halo, ima nekoga? Primakni mu se malo. Halo? Lemzo, Lemzo, baš ti naučila, Lemzo. Odvrnću ti nos, nagarćeš bos iz noće more preko Sljemanske gore. Halo? Halo, ima nekoga? Lemzo, ajde ti pitam me šta. U kakvoj si ti formi? Formičan. Čekaj, ajde pitam me šta, mogu? Jesi li komičan? Aj šuti, aj šuti. Momčiću Dilberčiću, dođi do veće. Halo, čujemo se, halo? Šuti, halo? Mo ne muti, srca ti neće. Što se plugriš? Šuti, halo, ima nekoga? Halo? Lemzo, Lemzo. Pozdrav Osijeku!